Prva prepreka u misiji opstanka košarkaškog kluba Dunav u košarkaškoj ligi Srbije je otklonjena. U Staroj Pazovi savladana je ekipa Vršca sa 86-77. Odlepili su se popularni Alasi već u prvoj četvrtini na plus 7. Da bi dobrom igrom Brendona Petersona Vršćani držali meč u egalu sa 46-44 u poluvremenu. U trećoj četvrtini Dunav se ponovo odlepljuje zahvaljujući kapitenu Aleksandru Miljkoviću i Dušanu Juzbašiću, koji je bio i najefikasniji i kod domaćih sa 20 ubačenih poena. Stvarno smo dobro pripremili ovu utakmicu, borili smo se, ono što nam je malo falilo, neke sportske sreće, da kažem, u Kraljevu, nam se vratilo ovde, ako tako mogu da kažem, i mi smo slavili u ovoj utakmici. Jako je bilo teško i naporno, jer smo znali koliko nam je ova utakmica važna u borbi za opstanak. Večeras, eto, poraz, ali mislim da smo se dobro borili, da jedino što, eto, možda neki mali kiksevi u nekim lučišnim trenucima gde nismo iskontrolisali pre svega odbrani, puno promašenih slobodnih bacanja Zicera, gde je dovelo da protivnik to iskoristi, kazni nas i privede lagano ka pobedi. Iako je u poslednjoj četvrtini ekipa Vršca prišla na svega poen razlike, Vuk Maliđan vezuje 5 uzastopnih poena, a i ostali igrači domaćih ne dozvoljavaju da se Vršćani vrate u meč i konačnih 86-77 za Dunav. Važna pobeda za nas u borbi za opstanak posle 5 neugodnih poraza. Nadam se da ćemo iz ovoga se podići još više i odigrati dobro u naredne dve utakmice koje su nam preostale. Želeli su više pobeda od nas. Mi smo posle jako dobre utakmice protiv OKK Beograda onako malo i fizički pali i nismo uspeli da odgovorimo učeras jako dobroj ekipi Dunava. Novu šansu za opstanak u ligi Dunav će tražiti već u sredu na teškom gostovanju u Novom Pazaru, dok će Vršćani relaksirano dočekati Metalac na svom terenu.